Zadovoljstvo što imam dobro društvo. Najavit ćemo i tradicionalni susret Topličana i pozvati vas da i vi razmislite o tome da napravite neko udruženje. Naime, veličina svakog grada je u tome što su deo svoje kulture, običaja, doneli neki ljudi sa strane. Pa Njujork je veliki grad, to stalno ponavljam. London je veliki grad, Beograd je veliki grad. Jer i mi Nišlije nešto smo udenuli u taj Beograd od kulture i dali mu neki doprinos. Niš je veliki grad zato što u ovom gradu žive ljudi koji su, ajde kažemo, poreklom sa čitavog juga i jugoistoka Srbije. I ona dobra stvar je to da postoje zavičajne udruženje. I uvek smo to podržavali. I zavičajno udruženje imaju jedan veoma važan zadatak da sačuvaju običaje, kulturu svog kraja, svoje posebnosti, da generalno kultura je tu negde, ali ima posebnosti dalje, da se znaju familije, rođaci, deca, to što smo nekad imali porodična druženja, što je prošlost, pa smo se skupljali nekoliko puta, pa je znalo 20-30, sad ne može samog sebe da trpimo u kući, a kamoli goste. Nažalost, to ludo vreme, radije se družimo sa mobilnim telefonom nego što se družimo sa ljudima i to je nažalost stvarnost. E, kada neko poželi da se druži tako javno u velikom broju, to mora podržiš. Da se ono što se kaže, deca znaju da sutradan se slučajno ne sretnu negde u gradu. E, to je jako važno. I na tome insistiramo. I zato, imamo udruženje Pustorečana, imamo udruženje Topličana. Bilo je reči da će Zaplenci, mada ne znam koliko Zaplenci ima opravdanja se pravi, jer Zaplenci su ono u desetinama i desetinama hiljada u Nišu, ali udruženje Leskovčana, udruženje Crnotravaca. Zašto da ne? Ta zavičajna udruženja mogu da daju jedan kvalitet ovom gradu. Moje zadovoljstvo što su moji gosti Topličani. Znamo se 100 godina, uvek se najavimo kada pravite, kako mi to kažemo, godišnju skupštinu, godišnji susret, godišnje druženje, krunu svega, ono što smo međuvremenu radili, Slobodan Panić i od skoro jedno veliko, veliko pojačanje u udruženju, državni sekretar, ni manje ni više u penziji, Radoslav Ravac Tatrenović, dobro jutro. Revizor, tako je, državni revizor. U penziji. Pa dobro, kako ste, gospodin Sretenović? Ja moram prvo mog prijatelja Sretenovića pitam kako se osjeća u penziji. Hvala na pozivu, ali ja bih pre svega pozdravio moje Topličane, moje zemljake i sve oni koji vole Toplicu i ljude koji žive u Nišu, odnosno potiču poreklom iz Toplice. Kako to izgleda kada posle, koliko sigurno više od decenije rada u Beogradu, se iz Beograda vratite u Toplicu, pretpostavljam Prokuplje? To je za svaku pohvalu, Rale. Pa ja sam od 74. godine žive u Nišu, studirao, završio fakultet, radio u bivšoj službi društvenog knjigovodstva u Narodnoj banci i onda izborom 2007. godine otišao sam na funkciji predsjednika Saveta državne revizorske institucije i generalnog državnog revizora, gde sam proveo vreme do 2018. godine, onda sam otišao, vratio se ponovo u Narodnu banku, u internoj reviziji Narodne banke, a novembra meseca sam otišao u penziju i praktično preselio sam se u Prokuplje. E, to je zanimljivo. Sad ću da pitam, šta je motiv se preseliti, jer je mnogo mali broj, ali mnogo, mnogo mali broj, u stvari, bit ću iskren, ja nisam čuo da niko posle službovanja 10 godina se vrati u svoj zavičaj, u svoj kraj rodni. Evo, šta je motiv da se vratite? Evo, ja prvi put čujem da se neko vratio, a to vi ste se vratili. Pa ja sam se vratio iz puno razloga. Prvo, roditelje koje sam negovao jer su bili bolesni. Nakon toga sam ostao u Prokuplju, zasadio svoje voćnjake, šljive i orahe i to mi je zanimacija praktično. I sa svojim ljudima, drugarima iz mladosti. Tako je. Upravo sa ljudima sa kojim sam bio u školi, na fakultetu. Viđamo se i jako je to lepo. U Beogradu ne možeš da sretneš ljude koje poznaš. To je u žurbi jedan pored drugog prođu, da li ti kažu dobar dan ili ne. Ovde se vidimo, razgovaramo, popijemo kafu. Jednostavno, razgovor teče o problemima, o porodicama, o životu i tako dalje. Da, i ja moram da kažem, moja malenkost, znamo se mnogo, mnogo do decenijama. Ovog čoveka nije pokvario veliki grad i u Beogradu, znali smo se, zagrali kao desi, rade i tako dalje. Drago mi je
da ste sačuvali taj naš južnjački temperament, tu srdačnost, to, to ono rad da se obraduješ čoveku kad ga vidiš. Pa jeste, ja moram da kažem, kad sam otišao u Beograd, sasvim su to drugačije Beograđani gledali na nas. Malte ne, da kažem, ne iz provincije, ali iz južnih krajeva. Šta vi, kako to? Mislim, eto, jel sam svojim organizacijskim sposobnostima uspeo da formiram državnu revizorsku instituciju koja je stala na nogi i evo punih sada već skoro 15 godina radi. Na čelu te institucije bio sam 11 godina i vratio se i sada sam još aktivan u udruženju internih revizora. Odem ponekad održim predavanja vezano za internu reviziju, za revizorske preglede, kontrole i tako dalje. Vrlo, vrlo važna institucija, možda jedna od najvažnijih u Srbiji. E sad, to što se jedni plaše, sigurno da imaju razloga. Ko pošteno radi, nema razloga da se plaše revizorske institucije. Vrlo važna i institucija koja nije doživela kompromitacije afere dok ste vi bili, nadam se da nikada neće, to ne smemo da definitivno dozvolimo. E pa dobro, e sada u udruženju Topličana. Pa evo, ja ću prvo da kažem, pošto sam... A Panić, i... Panić neće da zameri, on je malo će da... On je predsjednik sada i neće da zameri. Ne, ne. Ima vremena i za Panića. Krajem 2003. godine rodila se jedna ideja u razgovoru sa profesorom Miloradom Božićem, profesorom Pravnog fakulteta, zatim Vranićem, Draganom Vranićem tada i Zoranom Komotinović. Rodila se ideja da je potreba da formiramo jedno udruženje Topličana u Nišu. Ko bi činio to udruženje je praktično na dobrovoljnoj bazi sa ciljem da održavamo vezu i razvijamo odnose sa krajem, sa Toplicom, zatim da pomognemo u ekonomskom razvoju Toplice i Topličkog kraja, da negujemo istorijske nasleđe, kulturne tradicije, da pomognemo u obrazovanju, u zdravstvu, u turizmu, u sportu, zabavi, da širimo saradnju između drugih udruženja, kao što smo to započeli sa udruženjem Topličana u Beogradu i ta saradnja se i dalje nastavlja, o tome će malo više da govori predsjednik, kao i humanitarnim i drugim i drugih pomoći ugroženim ljudima i građanima Toplice. Da napomenem da smo 25. juna 2005. godine na osnivačkoj skupštini formirali zvanično udruženje Topličana u Nišu i tada smo usvojili određena dokumenta kao što je statut udruženja, poslovnik o radu skupštine, izabrali predsjednika, doneli program rada, izabrali upravni odbor, skupštinu, i sve vrlo, organe. Vrlo ozbiljno, vrlo ozbiljno. Statut, predsjedništvo, skupština, upravni odbor, radna tela. To mi se sviđa. Pa u početku moram da pomenem ljude koji sada nisu živi među nama, koji su pomogli da ovo udruženje opstane, koji su finansirali svojim donacijama. To su pre svega vlasnik preduzeća Arstil, Tomislav Arsikić, zatim Filip Andrijašević, koji nam je također pomogao mnogim donacijama. Radivo je Milosavljević, direktor Radio Niša. A na čelu, naravno, sa predsjednikom udruženja koji je bio do 2016. godine, da. Milorad Božić. Uspjeli smo na neki način da to udruženje opstane i da na neki način nastavi svoju aktivnost, kao što sam rekao, sa tim programskim ciljevima. Naročito ovo, moram da napomenem da ovo udruženje nije ni politička organizacija, nije ni profitabilna organizacija, a nije ni stranačka organizacija. Jako, znači, jako važna organizacija i udruženje koje promoviše kulturu. Vidovdanski sabor je nešto fantastično što ste uradili. Promocija knjige, da podržavate mlade pesnike, mlade književnike, pisce, da učestvujete u kulturnom životu, gde organizujete
pa i humanitarnu aktivnost imate i humanitarne pomoći. Na kraju, jako važno i najvažnije je da organizujete druženje. E, ko nije organizovao skupštinu, druženje, nazovimo tako god, ne zna koliko je to težak i lavovski posao. A to je to Topličanima pošlo za rukom. Paniću, dobar deo zasluga pripada vama. Kako vam polazi iz godine u godinu da uspevate da okupljate te ljude, naročito posle ove dve godine gde su nas neki zaustavili koronom, ali se mi koprcamo da izađemo iz tog ludila? Da, dobar dan pre svega vama i vašim gledocima. Topličani, kada je teško, oni su tada najspremniji i takve stvari rešavaju bez ikakvih problema. To jeste. Što je drugima teško, nama nekako dođe to lako jer je izazov veći. Lepo ste spomenuli period korone koji je i za masu drugih organizacija i udruženja prekinuo takve skupove. Mi smo uspjeli da organizujemo i jedne i druge godine i skup i akcije koje smo započeli da ih izvedemo do kraja. Navešću samo neke, a to su, na primjer, podele paketića deci koje dolaze iz mnogorodnih porodica sa troje, četvori, petoro. Dete smo u Pantelejskoj crkvi podelili. Evo i ove godine na drugi Božić nekih 30 paketića smo donirali i na taj način njima ulepšali te naše velike praznike. Ja sam na čelu udruženja, ali ništa manje zaslug od mene i nemaju moji saradnici koji se trude ili koji daju sve od sebe da to što se dogovorimo na skupštini, na našim sastancima, na toj našoj krsnoj slavi koja je Miholjdan, sve što se izdogovaramo, pokušamo i uspemo da realizujemo. A kruna svega toga je u stvari ovo veče Topličana koje se svake godine održava, ja to u tom periodu na početku godine da tako kažem. Ove godine je to 4. mart, restoran Vazdušna banja sa početkom u 19 časova, gdje ćemo se družiti i videti sa svim našim prijateljima i ljudima koji nama znače, koji su u saradnji sa nama, ali naravno i ljudima dobre volje koji žele da dođu na ovaj skup. Evo, iskoristit ću priliku da ih na taj način pozovem. Biće sa nama, znači, predstavnici Vojske Srbije, gde imamo savršenu, da tako nazovem, saradnju i sa brigadom i sa 3. armijom i sa svima ostalima i njima ovim putem velika zahvalnost što nas podržavaju. Zatim pomenuli ste naša bratska udruženja, udruženja Pustorečana, udruženje Topličana iz Beograda, udruženje Savez Koreni, udruženje Niška Loza i nek mi sad neko ne zameri ako sam neko udruženje propustio, a koje je sa nama. Eto, to je skup tih ljudi koji su na istom zadatku i istu temu imaju, a to je baš ono što ste i vi rekli u uvodnom delu, i očuvanje tradicije i da se ne zaboravimo ko smo, šta smo i odakle smo. E sad, o Vidovdanu i Vidovdanskom saboru kod Končeljske crkve, to je nešto što je privuklo ogromnu pažnju javnosti i nešto što je jako dobro. Taj moment, pa ćemo posle i o tome što sam rekao, da nam se deca upoznaju i znaju. Vidovdanski sabor je jako značajan ne samo za Topličku oblast, za Toplički okrug. On je značajan za kompletan događaj koji se dešava u tom periodu na nivou cele Srbije. Zašto je bitan? Bitan je iz tog razloga što je crkva u Konđelju relativno skoro postala Toplička Gračanica, odnosno manastir Toplička Gračanica. Otac Jefrem, koji je starešina tog manastira, zamolio sam ga i evo i vama ovim putem obećavam da će doći sa mnom da bude gost kod vas kada bude najava sabora. Jako je važno jer na tom saboru podelimo nagrade, ali nije to samo u papiru nekom koji to nešto piše i znači, nego je stvarno te nagrade dobiju ljudi koji su zaslužni i koji su u svom životnom periodu ili u tom godišnjem periodu zaista uradili nešto što je vredno pažnje i što pomaže Toplici i Topličkom okrugu. Tog dana se tu skupljaju ljudi, postoji i kulturno-umetnički program i naravno služi se liturgija, da tako kažem, i pomen svim žrtvama od Kosovskog boja pa do danas svim našim borcima koji su, eto, dali svoje živote za slobodu i za otadžbinu. E, dobro, vratit ćemo se samo na kratko tehnički, onako uvek želim da pozovem neke ljude, Vazdušna banja 4. Koliko je Konzum karta? Konzum karta je 3000 dinara. U svaku Konzum kartu će se dobiti jedna lutrija, lutrijski lozić, to je gratis, da.
Lutrija ove godine bit će nevjerovatna, znači nikada više i vrednijih i većih nagrada nismo imali. Televizor obavez. Pa televizoru se najviše obraduje. Da. Jel ima televizora? Mi nemamo televizor, to naši prijatelji iz Pustorečana imaju to. Da, nego... ali mi ćemo ove godine poslati ljude na Ohridsko jezero, banje, standardne banje. Da. Tačno, tačno, da. bolje to. E da, Prokupčani inače su izašli kad je reč o Lutriji i ja, radio sam godinama, nego korona nešto prekinula, tradicionalnu lovačku zabavu u Prokuplju. I tu bude 400 ljudi. I ta zabava je, ima jedan kuriozitet, glavna premija jeste taj karabin, lovačka puška, ali kuriozitet koji govori mnogo o Topličanima je taj da kada Topličani jednom ustanu da igraju u 7 sati, oni ne zaustavljaju veselje do 5 ujutru. I organizatori mora da angažuju dva orkestra, jer muzika mora non stop da svira. Ja sam, i to mi je posao, vodim program, radim, znam, poznajem i volim da se družim, što radim, što gostujem. To što tamo ima u Prokuplju, na toj lovačkoj zabavi, to nema nigde u Srbiji. Dva orkestra i muzika nestaje. Nema ono instrumental, pauza za ručak, samo nešto pauza za lutriju i to ako možda da bude što kraće. I tako dalje. E, takvi su Topličani. Da, slavni preci, jel da, pripadnika Gvozdenog puka. Ko je podigao ustanak u okupiranoj Srbiji? Pa Topličani. Tako je. E, tako. Slava zaista. I Gvozdeni puk i sve. To i zna se šta je bila udarna pesnica u Velikom ratu. Tako je. E, imamo čime da se ponosimo i tu kulturu, gospodine Sretenoviću, mora da prenosimo i da se borimo protiv kulture, ne kulture zaborava. Kulture zaborava. Slažem se, Dragane, sa tobom u potpunosti. U tom smislu... U budućem periodu, verovatno, formirat ćemo udruženju specijalizovane odbore, kao što su Odbor za ekonomski razvoj, Odbor za kulturu i obrazovanje, Odbor za negovanje tradicija, Odbor za humanitarne akcije, Odbor za ekologiju, Odbor za sport i za zabavu, koji će svakako doprineti aktivnostima našeg udruženja. Naravno, ja sam... doneo jedan spisak svih osnivača ovog zavičajnog udruženja u startu 2005. godine. Tu su ja, ako dozvolite, ako ima vremena, ja bih napomenuo. Tu su Milorad Božić, Zoran Komatinović, Miodrag Anđelković, profesor sa Građevinskog fakulteta, Miroslav Jakovljević, Tomislav Arsikić, Vranić Dragan, Novaković Tihomir, Radiva Milosavljević, Ljubiša Janić, Tatić Dušan, Simić Gradimir, koji je i sada sekretar ovog udruženja. Pre toga sam ja do 2007. godine, dok nisam izabran na funkciji, bio sekretar ovog udruženja, gde smo imali određene članske karte i imali smo kompletnu evidenciju naših članova. Sada je to, verovatno, za proslavu 20 godina, kada sledeće godine slavimo, imat ćemo kompletnu evidenciju, veliki broj Topličana živi u Nišu, vodi poreklo, njihovi potomci... I svi oni koji vole Toplicu i poštuju Toplicu bit će naši dragi gosti, jer sam napomenuo da ovo je dobrovoljno udruženje koga čine i potomci koji žive u Nišu. Udruženje pokriva nekoliko opština kao što su Blace, Kuršumlija, Žitorađe i grad Prokuplje. Verujte da prema moje slobodnoj proceni ima više od 50.000 ljudi koji žive u Nišu poreklom su iz Toplice. Da. I ovo je prilika da na ovoj zabavi, a te zabave su već 19 godina se održavale, najbolje da se družimo, da se upoznamo, da širimo informacije između sebe i između onih ljudi koji mogu mnogo da pomognu ovom udruženju i samoj Toplici. Stigli smo skoro do kraja. Meni je... proteklo ovo, ali Panić bi još nešto da kaže. Panić, izvolite, završena reč Paniću. Ćemo o knjigama. E da, knjigu. Tu su tri knjige. Jednu ćemo sada da podelimo, jednu knjigu, a ostale dve ćemo ili gostim ili sutra da podelimo program. Evo, u njoj ćemo da kažemo, ajde, 415-0703, Mira Cerović-Tasić. Evo, neka prva knjiga koja se deli sa potpisom je Kolan. Ajmo da kažemo, da pomenemo, a sve ćemo da vidimo knjige. Da, dan knjige je bio juče.
evo, to je dobar razlog da ova tri romana autorke Mire Cerović-Tasić darujemo vama, vi naravno vašim gledocima. Radi se o prvi roman je Zbogom moja konkubino, ljubavna priča roditelja Konstantina Velik, nominovan 2014. godine za Ninovu nagradu. Drugi je Fatmino oko, to je misteriozni nestanak dvogodišnjeg dečaka i pokušaj menjanja istorije, znači na Kosovu. I Kolan je sadržina slična akcionom filmu, da tako to kažem. Mogu knjige da se kupe u knjižari Riznica preko puta Bulevarske pijace, u Dušanovom bazaru i u Vranju. Ja se zahvaljujem gospođi Miri Cerović-Tasić što nam je ustupila ove primerke, a i mi smo definitivno podržali taj njen rad i izdanje ovih knjiga. Što sam ja želeo da dodam je jako bitno. Svako veče Topličana je tematsko veče. Ove godine tema će biti turistički potencijal Topličkog okruga i iz tog razloga će nam predstavnici turističke organizacije grada Prokuplja biti i gosti na samoj Topličkoj večeri. Ono što je isto jako bitno, a to je znači arheološko nalazište na kome smo radili dve godine, radi se o Jankovoj klisuri, o selu u Čučalu. Tu smo dogurali do bukvalno predprojekta. Nadamo se da će s proleća da se kreni i ozbiljnije u to istraživanje. A samim tim, sva ta arheološka nalazišta u Toplici su dobar povod da se uveže sa turističkom pričom jednog kraja. Sjajna stvar. Toplica je čudo. Meni, tokom čitavom profesionalnog veka koji nije kratak i bila zanimljiva i interesantna, samo naseljavanje Toplice, pa sami ljudi koji su živjeli tu i pre nego što su došli Srbi iz Hercegovine, Crne Gore, jel tako, iz tih krajeva, Raške, pa njihovo junaštvo, oni su autentični po naglasku, govoru, kulturi, običajima, ali pre svega po junaštvu i viteštvu. I udarna pesnica Srbije i Juga Srbije uvek bila nekako Toplica i pripadnici tog Gvozdenog puka i brojni heroji i ustanici. Čekamo da vidimo ko dobije ovu knjigu. Ja sam već počeo da pišem u Udruženju Topličana, poklanja ovu knjigu kome? Dobro jutro. Halo. Ajmo da probamo još malo. Umeđu vremenu, da, imaćemo vremena. Odmah posle, dragi moji gosti, ja vam se zahvaljujem. Pa Bože zdravlje se ponovo vidim i da vam se lepo provedete. I da se ovo što je Sretenović rekao, ove odbore, ove aktivnosti od kulture do sporta proširimo maksimalno. Ja se zahvaljujem vama na ovoj medijskoj podršci koju nam pružate iz godine u godinu i naš ste dragi gost uvek kada to poželite posuditi sada na Veče Topličana. Hvala.